U ovom trenutku Republika Srbija na svom računu ima 546 milijardi dinara. Verovali li ne, 5 milijardi evra imamo na računu. Mi danas imamo na računu 473 milijarde dinara. Dakle, 4 milijarde evra. Nikada više novca na računu i to je moja poruka građanima Srbije. Ako pogledate Izabelu hroniku, ako pogledate semafor, a semafor ne laže. Dakle, mi govorimo sve vreme o stvarima koje niko nikada nije rekao, pa nije tako. Nego odmah krenu u neku treću temu, izmisle nešto i onda tu vuku neku svoju priču. U ovom trenutku Republika Srbija na svom računu ima 546 milijardi dinara. Verovali li ne, 5 milijardi evra imamo na računu. Mi danas imamo na računu 473 milijarde dinara. Dakle, 4 milijarde evra. Jeste muzičar? Jesam, nisam. Jeste muzičar? Išao tetke da odnese mlek. E, sve vam je tako kod nas. Po ceo dan takve rasprave imate. Ako pogledate semafor, a semafor ne laže. S ljudima koji pojma nemaju šta bi sa sobom u politici, šta bi da rade sa državom. Država je suviše ozbiljna stvar da bi se neozbiljni tipovi državom igrali. Verovali li ne, 5 milijardi evra imamo na računu. Mi danas imamo na računu 473 milijarde dinara, dakle 4 milijarde evra.